Dobro večer svima. Mislim da je utakmica opravdala očekivanja vojvođanskog derbija. Imam zadovoljstvo da kažem da smo odigrali izuzetno dobru utakmicu, pogotovo se to odnosi posle ovog našeg prvog kola koje smo jako loše odigrali, da se ne vraćam više na to. Poveli smo na vreme i mislim da smo u tom delu utakmice igrali vrlo dobro. Posle toga smo imali još jednu odličnu šansu, nismo iskoristili. Usledila je kazna, dobili smo gol šutem sa distance. Mislim da je u tom periodu ekipa TSC-a imala veći posed lopte, da su držali ovakvu utakmicu dosta pod kontrolom. Mi smo čekali neke naše šanse iz tranzicija i nismo uspeli da materializujemo. U drugom poluvremenu neka slična priča, gde smo isto pokušavali da iz tog brzog napada i kontranapada ugrozimo gol. Imali smo svoje šanse, dva puta preko Srećkovića i Bjelovića nismo uspeli da materializujemo i dobili smo gol neki sličan i u drugom poluvremenu. Kažem, bili smo malo u podređenom položaju, imali smo i određenih kadrovskih problema pred ovu utakmicu, nismo mogli da računamo na sve igrače, ali kažem, to je već neka druga priča. Šta je tu, okrećemo se, nismo nezadovoljni igrom našeg tima, mislim da smo se predstavili u dobrom svetlu i mislim da smo čak i zaslužili bolji rezultat. Ekipi TSC-a, čestitam na pobedi. A nama ostaje da se spremimo što bolje za sledeću utakmicu. Hvala. Dobro večer svima. Pozdrav veliki. Želeo bih prvo da čestitam ekipi Spartaka na fair, korektnoj igri i da im poželim sve najlepše u nastavku prvenstva. Izuzetno komplikovana utakmica za nas od samog starta. U prvom poluvremenu smo onako ušli malo smušeno, nervozno, da kažem, pod tim nekim pritiskom koji ajde svi imaju, pošto je između svih ekipa, praktično desetak ekipa su 3-4 boda i svaki bod do kraja će biti ovakav. Na neki način, rekao bih, rodili smo pobedu i tako će verovatno biti do kraja, nadam se, u našu korist što više. Posle nervoznog početka, iz prve njihove šanse primili smo gol i osetilo se kod igrača da nervozni su nam bili pasovi, kontrolisali smo, išli ka napred, ali puno grešaka, loši u igri za lopte i samim tim dozvoljavali smo ekipi Spartaka da u prvom poluvremenu napravi dva ili tri opasna kontranapada i jednu izuzetno zrelu šansu. Mi smo dolazili do poslednje trećine terena lako, ali je tamo jako teško, naravno, kada 10 igrača stoji kvalitetno u niskoj zoni, teško je probiti i dobro je da se prvo poluvreme tako završilo, da smo posle prekida uspjeli da izjednačimo. Na poluvremenu smo malo i promenili raspored igrača na terenu, malo smo se približili svi poslednjoj trećini terena, bili bolji u drugom poluvremenu i za lopte i uspeli posle jedne dobre akcije da damo gol. Osetilo se da ova ekipa igra pod velikim pritiskom, naravno pod tim teretom tih loših rezultata u nekom prethodnom periodu i jednostavno ova sezona će očigledno biti takva i treba će nam puno strpljenja, rada i koncentracije da bi došli do pobede. Čestitam momcima, sigurno jako važna pobeda, posebno što je došla ovako posle preokreta, posebno što smo uspeli i da se odbranimo, znači će, ja volim kada svi igrači učestvuju, golman je tu da brani, da odbrani nešto, da nas spase i to se sad i pokazalo. Drugim poluvremenu sam jako zadovoljan i mislim da ćemo, kako bude vreme odmicalo i ako budemo uspeli da uđemo u neku seriju malo boljih rezultata, da će ovi momci pokazati svoj kvalitet, da će se osloboditi malo nekih stega sa kojim igraju i da ćemo moći da budemo ono što želimo. Hvala.